kako priča. A je, a je. Volim što si dlaka ovde ovako, imam dlakave sise. Run. Idemo, run. Ćao svima! Dobrodošli svi nazad na moj kanal. Znate svi ko si, ja sam Nenad, znate svi ko je ovo. Ostavio si malo praznog prostora. Ovo je Lea. A sam rekao Lea. Lea. Ovo je Lea. Lea. Ja kad sam išla u filološku, kineski. Ovo je Lea. Ok. Ja sad da kažem nešto na kineskom. Šta? A ću biti netočno, ne to. To nisam ni znala šta je to. Ćao. Ovako, ovo smo učili Kinezi za moje škole. Ja sam imala puno drugara iz Kine u svom odeljenju, oni su mene učili jednu prostu rečenicu i jako mi je bilo teško da je naučim. Ovako kaže, what a means that jale, ja. What a means that šle, ja. Možeš vidi, what a means that šle, ja, možeš da kažeš what jao, ja, kao kraće. Ali nema veze, ako su oni Kinezi sigurno znaju bolje od mene, tako da nema veze. Okay. Danas... Ja sam ovo učila godinu dana. Okej, okay, tači. Danas radimo nastavak prošlog videa, bukvalno. Koji smo inače snimali pre tri godine. Tri, da, da. Zato što sam ja svaki put bio lej, kao, vidjet ćemo se, doći ću u Beograd. Nije me gotivio jako dobro. Noći, čuje, jedno sam čekao da se ne vidimo opet, ali... Ali sad moram... ne zvala da se vidimo, ja ne znam, što hoće, palo pomirenje. Žalim se, nikada se nismo posjećali, samo zbog obaveza. Tako je. Znate, porodica, deca, sve. On, brak, ja, brak, razvod, onaj drugi, brak, drugi brak, znam sve, znam sad i beba došla. A znam kako će trajati ovaj uvod, Lea. I prošli je traje jedno 4 minute. Okej, okay, danas nijemo drugi deo rekreiranja slike, samo ovog puta neće biti rekreiranje slike youtubera, nego... Poznatih ličnosti iz Srbije, ja se će ispati da smo hejtovali youtubere da oni nisu poznati. ne, jesu. Nego kao i druge javne ličnosti da nisu youtuberi, pošto prošli put bili youtuberi. Zapravo mogu kaži samo pevače, jer su sve pevače. Jesu se koje, pa eto. Eto, okej. Okay. I uglavnom, hoću odmah vam kažem da ostavite 70.000 lajkova. Reci, ja kad sam skroooo! Ubo me je uživac, znate kako me je ubo, ali živac je ugodio. Ostavite 70.000 lajkova i snimamo za strane. 70.000 lajkova i snimamo za strane. Tako je, okej. Okej, možemo samo počnemo već jednom. Njen video će biti ispod u opisu. O, kako dugo to nisam rekao, nisam snimao, nisam tom godinu upadala. Jel, da platim za to. Da, hvala. To će da ti se hvala. Program ću prste, nevoj. Daj, prijavite se na kanal, da se uradite to. Okej, sad ćemo pređemo na video. Prva slika, imamo sliku Devita i Teodore. Što si očudu? Znaš me ludu. Baby, baby. To je budu. Ja neću drugo. Zašto? Bum, bum! Se razmahnu. Neću da čujem za drugu. Neću da čujem za drugu. Ja sam izabrao ovu sliku zašto je delovala jako zanimljivo. Yes. Jedna stvar, ja nemam... Versace. Kada su Versace? Ja nemam Versace, kada će to? Wow, nema Versace gaće, ali ćemo... Okej, a Lea će da bude Teodora, koja je tako... Latex girl. Ja skreno kažem silk, ne znam zašto. Ali da, prviš put sam ja kod tebe oblačio tako one latex bio pantalone, imam ja, za čizme imam, ne imam, nisu ovdje pantalone, dobro, imam čizme, nemam. Tako, imam jaknicu takvu. Fenomenalno. To je to. I kosa, ali mislim, ja sam Teodora, on je Devita. Glamour, to nema. Okej, okay, dobro, ovo je prosti. Ajme fantomku. Fenomenal, ima roze boje, onu. Da, ali ima i crno. Devito remix. Remix, baby, baby vodu. Okej, okay, sad pravimo Versace znak ovde za majicu. Uzeti smo jedan bijeli papir, imamo crvenu majicu. Tu nam je spremno, Lea se preslači tamo iza kamere, ja ću ovo zalepim. Spremna, Teodora. Gore su mi samo čizma, gore ćemo ih snimati. Wow, Christian Grey. A moje... Ovo imamo Devito patike. Papuče. Oni su moje patike, rekao da su... Kako su lede patike, jebate. Hvala, izvedi u kolegu kocki. O! Nekog da ti... Ti... Ovo, nemoj si da nešto što rekao za sliku. Pa snikat ćemo telefonom, evo ga. Ja ću da umrem od nas. Čekaj, čekaj, kako? Stavim. Prsti. Mislim da možeš, ne moraš nazad, a? Prva slika! Uspešno gotova! Idemo, gotovo, skidam Versace s mene. Znati koliko je ova majica koštala? Ne znam, hiljadu i po dvije možda. Mislim na ovu, ovu. Versace, mnogo je koštalo, čudi na evre. Mislim na evre, jebote, što ti je. Nije ok.
okay. Jel imaš nešto tako za odjeću? Imam samo nemam tim bojama, ali... Dobro, ne imam oko plavo, imam tako plavo. Ti imaš nešto još jedno tako, pošto ja ne... imam crne glave kako imaš. Okej, dobro, važi. Okej, okay, sljedeća slika... Koliko ti broj nosiš? Čega? Dolana. S. Dobro, najmanje što uđe, postoji nosi. Okej, okay, znači, imamo sljedeća slika, je slika... Tri devojke iz benda Hurricane! Tako je, jer ja ne znam da kažem tako. Hurikanke. Uraganke. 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 Znači imamo njih tri, mi ćemo budemo dve. Jedna koja si ti? Evo ja ću biti ona, zato što imam tamnu ti kosu. Ti si Sanja, dobro. Sanja, ja ću biti Ksenija. Hurricane! Znači kako smo više stajali, zaboravila sam. Ali onda ćemo prvo outfit za to. Da. Hit je što će Lena dovlačiti. Idemo! Neke moje stvari. Hasta la vista, baby! Imam novi plan. Ovo je za mene bukvalno plav komplet kao ono. A ti ćeš da dobiješ... Znam što ću raditi, sjećaš one naše slike iz WC-a? Kad si ti moj duk žuti, editovala roze, sad ću ja ovo da editujem u roze. Joj, mandala! Znači ovo, odlično, idemo. Pomoć nazad izvuci! Ne, ne! Sad kad zamislim neke likuše ovako stavljaju da stupaju, bukvalno samo u gaćama i ovako. Da. Prijatno. Ja uviđu se mi Sarija da pokažem. Čekaj, to je snimljiv reakciju. Ja, moram, blagat ću. Ali dobro, to tvoje. Hasta la vista. Ja ne mogu, vratno svoga da ga... Mi smo Hurricane. Znam što ti si Ivana Bubnikolić. Nisam, ja sam... Moja je Ksenija. Možda sam Sanja. Sad ćemo da vidimo. Ne, sad ćemo vidimo koja sam. Ono ga čak si i to stao. Hoćeš ja? Ne, ja hoću da ću sajem. Volim što sam dlaka ovdje ovako, imam dlakave sise. Saro, ajde da nas slikaš. A moraš i treći što dupi malo više. Ko? Ja ne znam što. Čekaj. Bože, naš da liči i sise. Slagi me struku, molim. Brat, da se slagi. Gleda se i gleda se ga. Konar, da brat. Ne, ne, ne mogu reći. Ali nema tu ima dupe. Got a big fat ass. Ok, sljedeće imamo ovaj fenomenalni par pevača. Jale buba. Jale brat. Jale, kako god već. Znači jedna će bude, koja ćeš ti da budeš? Ja ću budem Jale. Koja? Ne, ja sam pa na majicu koja je ovako. Ovako. Ne, ali ok, ja ću budem buba. Ovo je kao sedlo Sabine, jel? Da. To su nam pozadinska svetla. Čekaj da upalim se. Pali. Ti misli ti si baš u zanosu sa pevanjem? Na tebi se mi sviđa. Ne mogu da sjetim jednu nivo pesmi, evo te. Ja, evo te. Kako ide? O, kako si jaka na to, ajde batali to papka što ću ti ujebo to. Ti zajedno te neko dobro, to imitiraš. Ja sam jala. Alo! Ja sam jala buba, jala brate kraj. Kako priča? Oje! Ponela energija ovo. Možda da se smirimo da bi screenshotovao iz videa. Može. Ok, idemo sad jedna solo slika. Jedna jako brza slika Dare Buba Mare. Kako je riba. Ja. Ovo sam bukvalno ja da jeđem na Poljana ovako da se slika. Jedna čekam da izeditujem ovu tvoju sliku. Dobro, ovako je bujne grudi nemam nažalost. Ali napravit će ne na dupe iz videa. Napravit, nema ni ona, ali šalim se ima. Nadam se, ne znam. Tražite vaš outfit za danas, recite mi zašto ste se odjednom pomirili sa Jelenom Karleuš? Kako ste sad BFF opet? Pa nekako, trebalo nam je uzajemna promocija i mislim da je to nekako najviše... Što mi je trebalo? Uzajemna promocija. Aha. I mislim da je to nekako najviše uticalo na naš budući odnos. Ne, jedu, razumijem. Drugo pitanje. Recite. Koji program za editovanje koristite? Zavadaš, a malo sam se zaigrala pred danom. Jo, dobro, u redu, kod tam koristite onaj reshape stalno, verovatno. Reshape, da, a čekaj, hrde. Big boobs. Ajde, šta biramo? Jo, traži majicu, jednu vrlo koja je identična kao ta što ona ima. Vruće. Nemojte, nisam te merila temperaturu prelaska. O ne! Šta ćemo sad? Da ti malo brinim, s kim si vidio posljednjih par dana, ženi spisak svih osoba. Sa svima jebote. Dečko. Ja idem i po Novom Sadu ovako sve, kao omg. Izlazi iz moje kuće, izlazi. O ne, 1541. slučaj danas. Ljudi, iskreno, ja ne znam kako se zovem, čekaj, šta je ovo, šta ja radim?
Ajmo, 73 questions with Nog, kao kontaš Nenad. Da li je vaše pravo ime Darinka? Radojka. Jo, da, zaboravio sam! Hvala na izgranosti. Pa ja se ne krijem, tako nemam ništa protiv sebe, tako da, da. Nemam ništa protiv sebe. Da li možete nam otpevati neku svoju pesmu? Ne u svoju, pa mogu. Košava se Dunava, to je jedin. Može. Fenomenalno, to mi je omiljena, sjećam se da kad smo išli u rat smo slušali tu pesmu. Što je najgore ta pesma jeste u tom neku pesmu. Ja i moja tri vojnika zajedno pod ruku i pevamo Košava sad. Kako su došli od vojnika do toga da budete snimatelji? Ovo je moj drugi život, reinkarnirao sam se. Ja treba da smislim šta ću govorim pre jer ja ne znam reči. Kako še radila sa rukom? Ne, isto je. Sad ću da vidim isto si. Odlično, dosta. Idemo nazad, idemo, idemo. Let's go. Sad idem na TikTok sam. Run. Idemo, run. Svaki lepim komši je igla. Sljedeća slika jeste slika koju ću ja da radim. Jeste slika MC Stanova. Ima tetovaža. Da, je. Što ima tako tetovažu? Ne, ovo se kao čudno izgleda. Boli čovjek tetovažu. Ja ću da krenem sad ovu sliku. Neće ima neki buži deo Lejine kuće ovako koji ima sigurno neko... Ja živim u spomaštu. Ima, znači. Jadna ti, Aleksandra Prijović! Žadim se. Lmajami, malo je pala kamera. Sad imamo sliku njegovu. Ma vidi ti što god doći. Čekaj da vidi. A, rašeljeni su moje grada. A, ja sam go! Idemo, ova slika vojaža i brespici iz spota. Ja da budemo ja. Hoćeš, hoćeš? Hoćeš stvarno? Fenomenalno. Ovo je iz spota bez imena. Kako je bez imena? Bez imena, brate. Imamo periku, brskvajce. Shvatila sam da... Sad sam tek vidio kako ova perika izgleda. Ja nikad nisam koristila tvoju periku. Rećemo da je brespici iz... Da je uradio. Namislim da je uradio. Ja ga idem! Posljednja slika. Ova slika je slika Maje Berović i neke dve devojke, ne znam. Pričamo o poznatim ličnostima sad zato. A ove dve su neke nebitne. Neke fušli kuše, nema pojma. Ja sam mu se poverila nešto privatno. On je... Kretina jedan. Svini. Ovaj, kako se zove, dobro, uglavnom u ovoj situaciji jedino što znamo jasno neće njih dve biti one, nego će se zameniti, a ja ću uvijem Maja Berović. Maja Berović! I žele, bro! Maja Berović! Tražimo delove naših outfits. Idem po Bruce. Možda Maja Berović pre 10 godina. Ono, čekaj. Ma, spavam sama. Nedu, uradi nešto tako da... Dobre, dobre. Samo s nama se smiješ, a ti smiješ. Da, hoću 500 evra. Platite mi. To je to, to je bila posljedna slika. Nadam se da mi je bio zanimljiv video, jer stvarno nama jeste, mi su se ubili, bukvalno ubili. Sviš kako su umorni, ostavljeno, bukvalno jedna čekam sad idem kuće, zasnijem, strašno. Ne, sad ćemo prvo da snijemo moj video, pa onda Sarin, pa onda možeš da ideš kući. Kad snijemo sve, pa ćemo da izbacimo nam. Žalim se! Ona je mene koristi za preglede, jer sam sad napokon pređa s tvojih hiljada. Nije volim. Nemo više nisak jedna za druži. E, ne, da je složit, znači, ako ćeš mi plaćiš, idem ti raz, pa plaćiš. Dobro, okej. Nadam se da je bilo zanimljivo jer nama stvarno jeste. Stvarno. Iskreno i ovih par minuta je jako zanimljivo. Tako da, ostavite like. Šta sam rekao, koliko? 140.000? 70.000, alo, sam povećao. Da, ostavite 70.000 i snimamo vam drugi deo. Tako je. Ćao! Ćao! Beljak!